Ljubomir Stojanović, kandidat Srpske napredne stranke za gradonačelnika Pirota, na današnjoj konferenciji za novinare kritikovao je aktuelnu lokalnu vlast, rekavši da se od početka predizbornih aktivnosti vodi prljava kampanja prema onima koji misle drugačije. Aktivisti i simpatizeri Srpske napredne stranke su šikanirani na terenu, doživljavaju lične pretnje, preti se nasilnim sprovođenjem obustavljenih postupaka, pokušava nasilno očuvanje fotelja. To govori da je čoveku koji je 12 godina na vlasti i pritom ništa suštinski nije uradio za bolji život svih nas, zajedno sa svojim stalnim ili povremenim satelitima, jedino bitna vlast radi vlasti, jedino bitno da tu ostane bez obzira na stranačku boju i to služeći se najprimitivnijim izmišljotinama, lažima i obmanama koje se plasiraju u javnost. Stojanović je zahvalio onima koji podržavaju program Srpske napredne stranke i pozvao političke oponente na lokalu da predstave svoje programe. Zahvaljujem svim političkim subjektima u Pirotu što pomno prate našu kampanju i kad mi predstavljamo naše programe, oni se utrkuju da ih kritikuju ili omalovažavaju, a da pritom nemaju ništa svoje, već se na taj način dodvoravaju apsolutisti koji i sam nema ništa od programa, već mu je ostalo samo da manipuliše sa ono malo radnih mesta što ima i sa kvadratima asfalta koje deli i šakom i kapom. Zato im predlažem da i oni predstave svoje programe narodu i ako imaju smelosti, izađu sa svojim razvojnim projektima kao što smo mi učinili i kao što ćemo i nadalje. Iz povereništva Srpske napredne stranke u Pirotu najavljuju dolazak predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića i pozivaju sve građane i simpatizere da prisustvuju mitingu u hali K 7. aprila u 17 časova.